Preporuka je da se uspostavi efikasan mehanizam monitoringa i nadzora nad funkcionisanjem sistema sufinansiranja medijskih projekata u Republici Srbiji. Nažalost, 3 meseca posle primene ovih novih medijskih zakona u pogledu budžetskog finansiranja, medijske asocijacije iznose ozbiljne zamerke i prosto primetbe su prisutne kako i u pogledu načina na koji se sastavljaju komisije, tako i prosto kako se raspisuju konkursi i koji iznosi su prosto opredeljeni u budžetima. Jednostavno, nešto nije profunkcionisalo i ja opet sa ovog mesta moram da uputim poziv nadležnima iz nadležnog ministarstva da se probude i da počnu da rade svoj posao.